Humanitarna žurka za Stojana Radekupin klubu u Staroj Pazovi okupila je veliki broj posetilaca, što je potvrda da je humanost među ljudima prisutna. Rodbina, odazivamo se humanitarnoj akciji. Smo tu da pomognemo i nadamo se da će se mnogo njih odazvati tome. Dolazite uvek kada je nešto humanitarno? Uglavnom, ako je humanitarnog povoda, mi smo tu. Jel poznajete ovu porodicu? Pomognemo. Ne poznajem. Stalno, što da ne. Uvek je lepo dati nekom. Samo da pomognem. Organizatori žurke su bili prijatelji roditelja malog Stojana, koji su saznavši za to da je porodici potrebno 300.000 evra kako bi petogodišnjak mogao da ode na transplantaciju koštane srži, odlučili da učine sve što mogu kako bi im pomogli u ovim teškim trenucima. Ovo je prvi put da učestvujem u ovakvoj vrsti organizacije i izuzetno sam ponosna na sebe i na moje još dve koleginice koje su celokupno ispratile ovaj program i smatram da ćemo uspeti u svemu ovome, jer ipak s obzirom da nam je prvi put, dosta se ljudi odazvalo i veoma smo srećni zbog toga, očekujemo i dalje da pristiže još dosta ljudi. Tako da, s obzirom da nam je prvi put, mislim da smo se izuzetno dobro pokazali, da ćemo uspeti u svemu ovome i da će Stojan pobediti ovo sve i da će dobiti ovu borbu za život, borbu za zdravlje. Verujem da je Srbija humana i da će ovo sve izaći na kraju na dobro i da ćemo mi tu tih 300.000 eura veoma brzo skupiti. Na koncertu su nastupili poznati izvođači popularne muzike kao što su Jovan Perišić, Sanja Maletić, Katarina Grujić, Ljupka Stević i mnogi drugi uz prateći Akademik Band. Mi se odazivamo kad god nas pozovu, mi smo delom i organizatori ove manifestacije, da kažem, humanitarne. Ovo nam je četvrti, peti humanitarni koncert, ali stvarno muzičar ima dosta, tako da uvek se nađe neko da odradi, pogotovo kad je radni dan, svi su slobodni, uglavnom to se odradi lepo. Od dobrovoljnih priloga prodaje pića i ulaznica za one koji su hteli da učestvuju, a nisu mogli da dođu, prema rečima organizatora prikupljeno je 15.000 evra. Mesna zajednica Golubinci je donirala piće u vrednosti od 45.000 dinara, a ukoliko neko želi, još uvek može da se priključi akciji. U svim mestima Staropazovačke opštine u javnim institucijama postavljene su kutije za dobrovoljne priloge, a u najavi je još nekoliko akcija.